Želim da se zahvalim pre svega upravi koja je imala poverenje da uđe u ovaj hrabar, mogu slobodno da kažem, jedna od najhrabrijih odluka u poslednje vreme. Takođe želim da iskreno pozdravim sve prisutne medije i zaista želim da ovu stvar koju smo, kažem, sad započeli, da se tu ne zaustavimo, da unapređujemo i da godine koje dolaze nam bude taj neki reper, jedinstvena juniorska i kadetska liga Srbije. Želim da kažem da se zahvaljujem trenerima koji su radili sa tim momcima i trenerima koji sada rade, jer svakako i veliki, veliki uspeh svih ovih, ovo je jedan timski uspeh. Najava prvog kola, Žreb je tako želeo da mi odmerimo snagu sa, mogu slobodno da kažem, najrenomiranijim protivnikom u našoj zemlji, ne izuzimajući Partizan i Crvenu zvezdu, jer oni su neka posebna dimenzija u sportu. To je Bora Čačak, koji su pre dve godine napravili reorganizaciju klubu. Marko Ivanović se vratio, čovjek sa ogromnim iskustvom, želeći da reorganizuje klub, pre svega u mlađim kategorijama i da njihov prvi tim bude jedan od najmlađih u ligi. I mi igramo sa ekipom Borca, boljeg protivnika nismo mogli da tražimo po žrebu, atraktivnog protivnika, utakmica se igra u nedelju od 13:30 i ja ovu priliku prvi put sada koristim da pozovemo da atmosferu jednu koju očekujem da se napravi u subotu, mislim u 6, ali tako, 20:15 sa prvom ekipom, da se ta atmosfera prenese i na ovu utakmicu, da vidimo u ovom trenutku najtalentovanije igrače iz ta dva grada. Mi ćemo maksimalno da se spremimo za tu utakmicu bez ikakvog imperativa, a imperativa nam je samo da se borimo i da svakom trenutku dajemo maksimum.